Hello i dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam konačno snimam teorije zavere. I što je najgore od svega, danas sam snimila 4 videa i za svaki video sam rekla konačno, ali to je zato što podjednak broj vas traži podjednako svaki od tih videa koje sam danas snimila. Teorije zavere je zapravo, mislim, ubedljivo najviše i najdraženiji video na mom kanalu, tako da evo snimam vam, ne znam koji je ovo deo, 15. 16. Apsolutno nemam predstavu koji deo više snimam po redu. S obzirom da je leto i s obzirom da sada svi negde putujete, da li sa porodicom, da li sa prijateljima, u svakom slučaju da li idete na more, u banju, na planinu, u selo ili bilo gde, dopašće vam se ovaj video, a s druge strane onako, znate kako sam ja malo zla, što znači da želim da vas s jedne strane malo i uplašim i da vam ispričam te neke priče koje su se desile, pa generalno sve koje sam našla ovog leta, da li sad u maju, junu, u svakom slučaju ove godine. Ima čak i priča sa Balkana, zapravo sve su priče iz Evrope, nijedan i američka, ali ima jedna baš sa Balkana. Sada ne znam da vam kažem iz koje države, možda i Srbija, ali ne želim da vam otkrijem, da se ne biste onako previše uplašili za tako te neke stvari. U svakom slučaju, u čemu se rade te priče, svaka je vezana za putovanje kolima, ili ti road trip. Dakle, šta ću vam pričati? Sve te neke strašne stvari i neke horror priče koje su se dešavale ljudima na putu. Prva priča radi se o bračnom paru. Muž i žena imaju oko 50 godina i to je ta priča koju sam rekla na početku, da se dešava ranije na Balkanu, možda i u Srbiji, ali ne sam da vam kažem. Dakle, radi se o bračnom paru koji su, to je bilo ove godine u maju mesecu. Oboje su uzeli godišnji odmor po 7 dana i odlučili su da odu u kao jednu banju ili tako jedno kao malo mesto na dva, tri dana, da u neki kao spa centar, da se malo opuste, da malo uživaju. Odlučili su da idu kolima, kao što sam rekla, imaju 50 i nešto godina i imaju decu, međutim odlučili su da idu bez njih, da se samo malo relaksiraju i da se odmore. U to mesto u koje su se uputili nikada do sada nisu bili, ali čuli su, išli su na takva slična mesta, tako te banje i sve to, ali čuli su zaista sve onako pozitivne priče i zbog toga su odlučili da idu tamo. Jedino što su znali jeste da kada, dakle, dođu tamo, u blizini od nekih 30 km nema apsolutno skoro ništa. Bukvalno su okolo sve neki putevi i najbliže to neko mesto kao da bukvalno imate prodavnici ili bilo šta je, dakle, na 30 km. Tako da su znali da kada odu tamo prosto neće moći u smislu da izlaze negde specijalno, već će im sve biti skoncentrisano u tom hotelu, odnosno samo će provoditi vrijeme u tom hotelu ili čak oko tog hotela u tom mestu bukvalno nema ništa. Tako da odlučili da odu tamo. I sada pratili su naravno navigaciju sve vrijeme na putu i u jednom trenutku pisali mi da su na 10 km od tog mesta, ali navigacija je malo zabagovala, prosto dešavaju se tako te neke stvari i pokazivala im je u istom trenutku, dakle, i da skrenu levo, a i da idu pravo i prosto nisu znali šta da rade. Tako da muž je izašao iz kola i odlučio da pogleda tu okolo, da li možda stoji neki znak za skretanje, da li možda piše neka tabla za to mesto, za taj hotel u koji idu i tako dalje, dok je žena ostala sama u kolima. I u jednom trenutku, dok je ona tu bila sama u kolima, prošle nekih možda 5-10 minuta, nije mi ništa puno, prišao je neki čovek i počeo je da lupa, dakle, na prozor od auta i ona se onako uplašila malo kako je on i držao je onako puno novina u ruci i pitao je da li bi ona ikako, i kogod je već sa njom, pošto nije znao, da li bi oni mogli da odvezu tog čoveka u to mesto koje su se oni uputili, da bi on mogao da razdeli novine, jer je njegov motor crkao. Prestao je da radi. I ona je sad tu pogledala onako oko kola i videla da nikakvog motora nema ni u blizini i uplašila se kako je ona i zna da je to mesto potpuno prazno. Mislim, ima bukvalno samo taj hotel i ništa više, kao gde tamo nosi novine. I ona se onako malo uplašila i on je nastavio da navaljuje i rekla mu je kao, joj, ne možemo, izvini, puno su nam kola. I on je nastavio da navaljuje i ona je zaključala sva vrata, zatvorila je sve prozore i sve apsolutno i ne nastavio da kuci kao, molim vas, molim vas, molim vas. U tom trenutku došao je njen muž i čovek je nastavio da moli i
njenog muža. Međutim, nije bio napadan u smislu da je krenuo da udari nekoga ili bilo što slično, samo je prosto molio da uđe u ta kola i da se odveze tamo da bi ostavio te novine. I nekada čovjek je rekao, ma stvarno ne možemo, kao idi odavde. I taj čovjek sa novinama je samo ostavio novine, rekao, dobro, evo vam novine, i otrčao i nestao. I oni su uzeli te novine i kada su se snašli sa navigacijom i svim tim i stigli tamo u to mesto i ušli su u hotel, oni sad nisu se ni setili da imaju te novine ono u autu, i posle nekog vremena kad su izvedeli sve stvari i tako dalje, izvedela žena i te novine i rekla je, e, da, nisam vam ovo ispričala, i sačekao nam se neki čovjek na putu, rekao nam i da ove novine treba da doveze u grad, da ih ostavi ili trka u motor, pa evo vam te novine, dostavim vam u hotelu, pa vi ako to razdeljujete ili kako već. I žena ih na recepciji ih i pogledala i rekla je da oni apsolutno ne razdeljuju nikakve novine, baš zbog toga što je mesto potpuno pusto i samo postoji taj hotel tu. I njih dvoje su se onako začudili, pogledali se i otvorili su novine, i na prvoj strani je pisalo da su one iz 1924. godine. Sljedeća priča radi se o dva prijatelja, mogu da vam kažem da se ova priča dešava u Norveškoj, tako da svi koji gledate to ovdje ste bezbrižni, međutim znam da imam dosta njih koji me prate i u Norveškoj. U svakom slučaju radi se o dva prijatelja koji žive u nekom gradiću u Norveškoj, i sada bilo je, isto se skoro dešava, dakle na ovom letnjem raspustu, bilo je onako toplo uveče, bilo je oko, mislim tamo nikada nije previše toplo, ali bilo je onako ok, oko 11 sati, i oni su pričali nešto telefonom, dva druga u pitanju, i kao, ajde, ko što radiš, me ništa, ajde, šta ti radiš, evo ništa, ajde, idemo malo da se vozimo kolima, možemo ono cijelu noć da blejimo, raspusti, ništa ne radimo, bla bla bla. Dakle, ima više od 18 godina, i obojicu su pristala kao, ajde, super, idemo da se vozimo, bla bla. I sada na nekih sat vremena od njih se nalazi jedna kao planinica, ajde tako da ne znamo, da ne kažemo baš planina, i na vrhu te planine nalazi se jedan prelep kafić sa prelepim pogledom. I sada do te planine im treba sat vremena, i još do toga da se popnu na taj vrh planine još nekih sat vremena. I je sad je bilo već 11 uveče, ali kažem, baš onako, teli su se zezni, ono, blejimo cijelu noć, ne radimo ništa i tako dalje. I krenuli su oni, sve usput je bilo okej, i došli su, prošli tih sat vremena, došli do planine, dakle tu dok su se oni našli, sve to već je bilo oko 1 ujutru. I došli su dakle do te planine i počeli da se penju uz planinu, i sada malo je zezmo to, noću se peti uz tu planinu zato što mrkli je mrak, imaju dakle samo svetla od auta, tu je onako i neka šuma i neko trveće i žbunje i tako dalje, ali nije problem, mogu dakle normalno da se popnu. I bio je potpuno prazan put jer jelte bilo ono već kasno, ko jedan ujutro ide na tu planinu. I dok su se oni peli na negde pola puta, čuli su neki motor kao da prolazi pored njih, i kao, okej, ima dovoljno potpuno mesta na putu, dakle može da prođe i motor, može da prođe i auto odmah pored. I samo jednom trenutku čuli su, vidjeli su taj motor ispred njih kako se slupa u nešto, ali znali su, bukvalno izgledalo je kao da se taj motor udari u njihov auto, međutim oni su znali da se nije udario auto, nije se auto ni pomerio niti bilo šta. I samo je tu onda motor u sljedećem trenutku pao pored, i sada nisu vidjeli osobu koja je bila na motoru. I obojice su izašli iz kole kao uplašili se, i dalje su vidjeli da apsolutno nije ništa udarilo u njihov auto. I kako su oni izašli iz kola, i bukvalno su morali da traže motor jedno 5 minuta, iako je stajao ispred njih. I sad on je tu pao neko drveće, žbunje i tako dalje. I ispred motora ležala je devojka, odnosno polu je ležala, polu bila naslonjena na taj motor. U nekoj onako beloj haljinici, onako opuštena neka haljinica, kao one bele haljinice za plažu i tako dalje. Imala je tako dugačku kosu i normalno je ovako izgledala, samo što je lice bilo 4 do 5 puta veće od normalnog. I oni su onako pogledali, i bukvalno je tako ležala, u polu onako stanje ležala, polu je bila naslonjena, ispružila ruke i blago mi se smešila. I to je sve, ali nije bilo nikakve krvi, nije izgledala kao da je povređena, niti bilo šta, i sami mi se tako smešila i gledala ih. I oni su se preplašili, i tako su isvetljale nekako oči u mraku, i oni su utrčali obojica u kola i vratili se kući. Dok su vraćali kući nije bilo ništa, samo su bili uplašeni pod utiskom i tako dalje. Ali nakon toga 4 dana su bez prestanka, dakle računajte 4 puta 24 sata, imali temperature 39. I nakon toga je samo temperatura odjednom prošla i ništa više nije bilo. Sljedeća priča radi se o devojci. Također je u jednoj našoj blizini, neću reći gde tačno. U pitanju, dakle, devojka bila je na porodičnom ručku, ceo dan cijele porodice je bila na nekom
kao i Maju, kao što znate, kao što kod nas postoje, sada ne znam gde to sve postoji, kako se to zapravo zove na drugim mestima, kao oni salaši što postoje gde možete da odete, to je van grada, odete na ručak, postoje da se prespove itd. I tako i njena porodica bila isto tako na nekom super imanju i tjedan su se zezali, slavili su nešto itd. I sada svi su planirali tu da prespavaju, dakle ti koji su to organizovali, planirali su da su svi tu uveče prespavaju pa sutra ujutro idu kući. Međutim, ona je morala uveče da krene nazad jer je sutradan radila. Naravno, nije htjela da ode ranije to porodice itd. Krenula je tako negdje oko isto 11-12 uveče. Ja se izvinjam, krenula je oko 10, vozila je autoputem i sve je bilo ono, potpuno ok, imala nekih sat i po do kuće i samo u jednom trenutku joj se užasno prespavalo. Ne znam da li vi, ali čak i ja imam taj nekada osjećaj onako super mi je sve super i samo jedno me nešto udari i katastrofa mi se spava. I ona kako osjetila taj veliki umor, shvatila je da apsolutno ne može da vozi tako i da je bolje naravno da ne vozi. I kako sada to nije bio baš onako klasičan dobar autoput, nego baš je bio onako neki put okolo, ono i drveće, razbacano, šiblje, žbunje, sve. I ona je uspjela da skrenete sa tog puta i da uđe tako u tu neku kao šumu. Ali da se skloni lepo sa puta da ne bi niko slučajno mogao da udari ili već nešto. I da odspava malo pa će onda nastaviti da vozi. I to je već bilo oko 11, ona je zaspala i probudila se u 11.40 jer je probudio, zapravo nisam ona probudila sama tek tako, nego je probudio neki zvuk. I to je bio kao neki, kao zvuk neke životinje koja prolazi oko auta i kruži i kruži i kruži. I ona je onako malo se uplašila kao okej, kapirala je to šuma, naravno da ima životinje. I taj zvuk je prestao. I ona je zaspala i probudila se sat vremena kasnije ovog puta i opet je probudio taj isti zvuk. I ona se pitala kao čekaj, znači okej, ako je bila životinja zašto bi se sada vratila sat vremena kasnije i nastavila da proizvodi te zvuke i da kruži. I ona je onako podelila ovo da pogleda tu oko sebe šta se dešava i tako to. I nije bilo ničega oko nje, ali je samo u jednom trenutku čula i to drveć i sve onako nekako je počelo da šušti. I samo je vidjela u daljini nekoga koji je kao čovjek, koji samo kao beži i nestaje u toj šumi. Ali ne da nestaje kao duh sad ispario, nego prosto nestaje u baš u daljini. I ona mnogo kako je to se delovalo prosto vrlo čudno, malo se onako spaničila i krenula da izveze auto da može da iđe na put i na tom delu gde je ona skretala sa puta u tu šumu. Mogla je dalje da prođe, ali ne baš lepo, stavio je još jedan auto koji nije bio tu ranije i nije bilo vozača unutra. I ona je sada počela da okolo kao da li je tu negdje vozač da ga pozove da pomeri auto da bi ona mogla da prođe lepo. I stvorio se samo tu neki čovjek na njenom prozoru koji je počeo da ju udara jako u prozor i da govori izlazi iz kola, izlazi napolje. I ona bukvalno se paralizovala onako na par sekundi i samo je onda brzo palila auto, brzo se izvukla odatle i nestala. Nikada nakon toga nije saznala šta se to desilo tada u toj šumi, zašto je taj čovjek to vikao, niti to bilo objavljeno negdje u policiji, u nekim novinama, vestima, niti bilo gdje. Sljedeća priča mi je možda onako zaista i najstrašnija i apsolutno najgora od svih. Radi se o dve drugarice koje su se vraćale, nije čak bilo ni noć kao noć, bilo je oko 8 sati uveče. Vozile su se, nije bio ni autoput, nego isto tako neki putić. Vozile su se nazad kući i sada do tog mjesta gdje su bile, do njihove kuće trebalo neki bukvalno pola sata, ni toliko. I kako su se one vozile i sada bio je ono skoro prazan taj put, isto su tako bile u nekoj kući van grada, na nekoj žurci i tako dalje. Bila je nedjelja, pogotovo sada kada je raspust, ni nema gužve i tako dalje. I onda su se vraćale i u jednom trenutku auto je stao ispred njih na tom putu i oni su onako uplašili da kao na sred puta stao auto tu ispred njih, ne mogu da prođe ni levo ni desno. Izašao je čovjek iz auta i držao je pištolj u ruci, ali ne kao uperenu njih, nego uperenu svoju glavu. I kao izašao iz auta i počeo da hoda pravo ispred njih tu ka njima. I one su se ono prerazile, uplašile su se potpuno, nisu znala ono šta da rade, prosto samo ta cijela scena je prestrašna i jako su se plašile da će izvršiti samoubistvo i čak izgledao je jako loše u licu, ali to
dok je vozio ka njima, nije izgledao kao da je pijen niti bilo šta, potpuno normalno vozio, potpuno normalno zakočio i tako dalje. I pomislili su da će izvršiti samoubistvo ili tako nešto. I samo jednom trenutku, bukvalno kako su treptale, kako su otvorile oči, uopšte više nije izgledao kao čovek, niti je imao pištolj u ruci, a sad je bila jedna pa bi ona pomislila, okej, ja sam ono luda šta vidim, ali bile su dve i obe su iste stvari videle. Izgledao je kao polu čovek, a dole uopšte nije imao noge, nego baš je tako opisala, kao da je imao noge od pilića i imao je sve po sebi kao neko, imao je po sebi sve kao neko perje i nešto sve, ali baš onako ružno i prljavo i samo je jednom nestao. Bez tog pištolja, bez ičega, tako polu ta neka životinja, polu tako čovek je nestao, a auto je ostao. Naravno, one s obzirom su se toliko preplašile, one su to prijavile policiji, ali apsolutno svi su im rekli da su potpuno lude, da sanjaju, da ulaze, da su sigurno bile na nečemu, a nisu, zato što su ih ispitali tamo i proverili su, dakle, da li su popile nešto, ništa, da li su bile nekim drogama, ništa, apsolutno. Tako da ta priča je potpuno ostala onako nerazrešena i vrlo je, vrlo čudna. To bi bilo sve što se tiče ovog videa. Za danas sam pripremila, kao što ste vidjeli, 4 priče. Zaista mi je trebalo dosta vremena za to da ih sve nađem, da budu zaista zanimljive i da budem bar 70% sigura da su istinite i da to nisu neki ljudi koji tako lupaju gluposti da bi bili na internetu. Zaista svi od njih su potpuno želi da ostanu anonimni, čak i na internetu, tako da nisu samo lupali da bi lupali, već zaista su pričali nešto što im se desilo, neka svoja iskustva i tako dalje. Pišite mi u komentarima da li se vama nekada nešto čudno desilo na putovanju, kada ste išli sa porodicom, prijateljima ili bilo kim, i nešto što vas je onako preplašilo ili već nešto uopšte slično. Meni je sad onako, ja sam onako dosta skeptična jer pronašla sam ovo da vas sve zaplašim, a zapravo sam zaplašila i sebe malo jer sada treba opet da putujem i opet kolima i vozit će se i noću, ali dobro, nema veze šta je tu je, tako da ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!